Momci i devojke su startovali, mašine su zagrmele, točkovi su se dohvatili peska. Ceo karavan kreće prema gradu Aluli. Čekaj, nije to grad Alula, to je istorijsko mesto. To je inače oaza u pustinji i tamo je cilj prve etape. Vozači, naravno, svojim poslom i svojim putevima, a mi i ostatak ekipe i kompletan kamp idemo u Alulu da ih dočekamo. Mi smo se odlučili za malo drugačiju strategiju koja bi se mogla nazvati preko preče, naokolo brže. Kako ide? Kako ide? Brzo kaži. Još da sam gledao gde vozim. Ipak od Jambua na obali Crnog mora do Alule još je jako dug put, ne računajući naravno planiranih par hiljada kilometara u Dakar karavanu koji se kreće od etape do etape kroz središnji deo Saudijske Arabije. Naš plan je da što više na toj trasi koristimo stare pustinske, peščane, makadamske pa i kamene puteve, a da brze saobraćajnice izbegavamo maksimalno moguće. Već prva etapa pokazuje da je odluka ispravna. U zaleđu grada Medine, dobro utabani terenski put, bar prema Google navigaciji, prelazi preko mosta koji nas spaja sa regionalnim putem Medina-Alula. Međutim, izgleda da je Google nešto loše snimio. Tačno sam znao. Gledajući kartu, kaže, ovde imamo most dok lutamo po ovim putevima Dakara. Na kraju smo došli do nekog bujičnog potoka. Ovaj most su gradile Osmanlije. Počeli su da ga grade 1900. godine iz više razloga. Prvi razlog je bio da povežu Damask sa Mekom za hodočasnike i na taj način da pokažu moć carstva, ali zapravo u pozadini je bila ideja da mogu brzo da premeštaju svoje vojne snage. Cela Britanija snažno je podržavala arapski ustanak protiv Osmanlija. Oni su širom carstva minirali mostove, pa tako i ovaj most ovde zapravo ostatak te pruge. Za ovu našu uslovno rečenu avanturu odabrali smo Mercedes GLC kupe, onakav kakav je u Saudijskoj Arabiji moguće odabrati, a to je sa benzinskim dvolitarskim agregatom. GLC nije Dakar auto, ali jeste auto za Dakar. Što bi rekli, ne vozimo etape, ali pratimo najzahtevniji reli na svetu, nekako, da kažem, sporednim putevima Saudijske Arabije. U Saudijskoj Arabiji se vozi brzo, često van asfalta, vrlo često, iako su im odlični putevi. A ovaj GLC, iako nije ekstremni off-road, ide tamo gde većina SUV automobila ne bi smela. I da, ovde je sasvim normalno da jedan luksuzni auto završi u pesku. I to je ono što je zapravo duh naše današnje reportaže. Ono zbog čega je meni bitan GLC ovakav kakav jeste, zato što možemo da odemo u pesak, možda se vozimo i po kamenitim predelima, ali isto tako imamo slobodu da se vrlo brzo krećemo i autoputevima i magistralnim putevima. Dakle, mogu kažem da je ovo devojka za sve uslove koji nisu baš jako ekstremni. Ovaj auto nema reduktor, ali jeste firmatik. Ono što nas zanima tokom ovih par hiljada kilometara vožnje je kako se jedan ovako uslovno rečeno salonski auto, zapravo luksuzni gradski SUV, kreće po pesku. Da li on to može? Mogu da kažem da su tu nemački inženjeri uradili pravo za mene, jel da? Vazdušno vešanje, udobna sedišta, prijatna klimatizacija. Sve je tu nekako onako podešeno za jednog Dakara amatera, jel da ne dajemo sebi prevelik značaj. Ali zato otkrivamo nove predele, upoznajemo nove ljude, krećemo se po regionu koji je zaista inspirativan. Relacije su ovde velike. Zato smo odabrali Mercedes. On je udoban, tih, pouzdan
I kako ono neko reče... Kaže, lako je vama, seli se na vazdušne jastuke, što je nemački inženjer projektovao i vozite s Dakar. Da, seli smo na vazdušne jastuke. Zašto ne iskoristiti svu tu tehnologiju koju je Mercedes toliko decenija razvijao za brzo, luksuzno i udobno kretanje po ovim zaista velikim distancama? Kada smo kod distanci, to je prava tema. Se vozio juče ceo dan, napravio skoro 1000 kilometara i vozim se danas ceo dan, doduše nešto malo manje kilometara zbog kvaliteta puta i svega ostalog gde se krećemo i mogu i preko sutra ceo dan da sedim u njemu. To je ono što razlikuje Mercedes od drugih, uslovno rečeno, off-road modela. Ono što gledaoci ne vide, koji prate Dakar, a to je da čitav kamp od 3000 ljudi se seli od stage-a do stage-a. To zapravo znači šta? Da se skoro svaki dan prevaljuje više od 500-600 km. To nije lak tempo i zato nam je potreban udoban auto. Pa, evo, znaš šta, ja imam drugi problem, evo, već 7 dana nema kobasice, nema kulena, nema rakije. Postao sam jedan uzoran čovjek, ali moj organizam počinje pomalo da se buni, da se trese, kaže mi odraže, da nisi rahmetli. A sada je sezona citrusa, dakle šta? Jedeš sveže voće. Orange? Number one. Number one. Kumquat? Is this kumquat? Good? Meleki. Meleki. Melek. And what is this? Bumali. Bumali. Rekla bih da je grape. يعني نابي. No, it's okay. هنا. Kako? Malo mi uvenuto delo. Čuti. Šešelj, pravo ruke. Šukran. Lidija, ti moj... Najzanimljivije na zelenoj pijaci je sve fiskalizovano. Plaća se karticom. How much? 50, okej. Pravo od farmera. Hoćeš malo? Ne, nije kobasica i kulen. Nisam to htio da kažem, nego ono baš je to slatko iz njegovih ruku. Kada on to načne, ti da, onako baš, jel da? Čuti, jedi ovaj C vitamine, šta sad? Dobar za bubrege, koji ima kamen u bubrezima, ne sme previše to. Jel? Mercedes GLC nije napravljen za Dakar, ali napravljen je za sve ono što Dakar nosi sa sobom. Mnogo kilometara, ozbiljnu pustinju, potrebu da se stigne tamo gde se priča dešava. Dodao bih da pruža slobodu. Dakle, moj osnovni utisak svega ovoga je da sam dobio jednu slobodu kretanja, zahvaljujući automobila, zahvaljujući tome što postoje takvi putevi, to su nekad vjerojatno bili putevi koji su se mnogo više koristili i koje ovakvi automobili mogu da priušte sebi i na neki način da pruže zaista jedno pravo uživanje. Evo, mi danas se vozimo skoro 200 km izvan asfalta. Potpuno se dobro osjećam i upravo sada izlazimo kod elefant kamena, ili kako se to kaže. Čuvene stene u obliku slona, ona je posledica geoloških sila, ali je zapravo jedna od zaštitnih obeležja ovog čitavog regiona. Upravo na destinaciju gde je bivak za start 3. etape. Inače, stigli smo pre njih. Dok čekamo da svi takmičari stignu u bivak, za sada nema posla za nas i mogli bi da malo upoznamo ovu okolinu. Idemo da upoznamo Hegru. Hegru, to sam baš... It's known as a frankly a Latin term meaning with free ventures. Look closely and you can see crafted walls, each with a ledge running beneath it. Evo nas u Džabal Itlibu. Ovo je početna stanica obilaska grada Hegra u kom su živeli stari narodi kao što su Nabatejci. To su isti oni koji su gradili Petru u Jordanu. Evo ih i ovde u Saudijskoj Arabiji. Sad ćemo prvo da poslušamo, da naučimo nešto. Možeš da slušaš ti iza mene? Naravno, to tako ide. Prepričat ću ti posle. Nabatejci.
živeli su ovde pre više od 3000 godina. Ono što je meni zanimljivo, osim divana iza mene, su i uklesana slova. Ona su semitskog porekla i zanimljivo je da je od ovih slova zapravo nastalo i arapsko pismo. Ali ne samo to, reč selam kojim se na arapskom pozdravljaju potiče upravo od nabatejskog naroda. Klima je vrlo, vrlo ugodna i sasvim je jasno zbog čega su stari narodi zapravo ovde u ovoj oazi napravili mesto za život. Oni su vekovima živeli ovde, a sudeći po klimi i po raspoloživosti vode, potpuno nam je jasno i zašto. Dugo su izdržali na ovoj promaji. Kako tebi je problem? Znate šta, ljudi moji, šta je osnovni problem s Lidijom ovde u Dakaru? Što je umislila da je Ross Frančelik. Ili Nasser Al-Attiyah. I sad, evo, 150 km smo se vozili po nekom kamenju i pesku. Moj mozak je bio ovim muvama, to je pod jedan, pod dva. Samo da gume izdrže niskoprofilni pneumatici. Sve je lepo prošlo. Konačno na asfaltu. Ovaj put od Medine do Alule je tačno onako kako u našoj romantičnoj predstavi zamišljamo autoput kroz pustinju. Da. Ravna linija. Neko je rekao, ako pravimo autoput, Lenjir, Jolovka, Tras. Ali ja mislim zapravo da je ovaj autoput trasiran neka davna vremena i to verujem da su ovude išli hodočasnici koji su dolazili sa zapada Meku. Ajde ide sad ovako najkraćim crtama Mercedes GLC, iako nije rasni terenac. Kakvi su ti utisci? Da li ti bolje ide po pesku ili kamenu? Gde si se lagodnije osjećala u toku vožnje? Dok ja sedim u Mercedesu, meni je sasvim sve jedno šta je napolju. Evo ovako, u jednoj rečenici. Ono što je najvažnije kad se vozi po kamenju je da stopom gume nagazimo na kamen, da se trudimo da nam ne ubode bok gume. Ono što mi se dopalo, to je vožnja po pesku, ili, kako sam rekao, bilo dosta utabano i zaista je moglo i lepo se vozi 50-60 km na sat, tako da svaki off-road najviše zavisi, kao i u Dakaru, da li ide od glave vozača i kako će da se složi njegova ruta. Da li si naučio da prepoznaš arapske brojeve? Jesam. Ono kao šatorčić, to je 8, a kockica to je 0, dakle 80 na sat. Ima dve ovako crte i kockica, to je 110. 120 izgleda kao naše 170, tako da tu mora se vodi računa da se ne pretera. Ok, ograničenja su ograničenja, ali fizičke prepreke, ležeći policajci, neka čuda i brda na putevima, znaju da iznenade i to je jedan od, ono što kaže, mogućih problema ako se baš ne prati budno put. U onom nekom tehničkom smislu, Mercedes je kao Mercedes, ne samo što je udoban, već i pruža dobru dinamiku vožnje na otvorenom putu, na autoputevima smo imali stvarno odličan tempo, uz relativno i skromnu potrošnju od nekih 9 litara benzina na 100 pređenih kilometara, što recimo za ove saudijsko-arabijske uslove i nije neka potrošnja, jel da? A i cena goriva je u principu za naše pojmove simbolična, negde oko 50 centi, euro centi košta litar. Upravljivost Mercedesa GLC na asfaltu je, znao već kako Mercedes funkcioniše i tu nema nikakvih primedbi. Međutim, ono što je mene iznenadilo, to je koliko on čak i sa ovim pneumaticima ima izvanrednu upravljivost uz činjenicu da vozač ima vrlo zanimljivu povratnu informaciju sa puta, što je jako bitno kada se vozi i na asfaltu i kada se vozi brzo, ali još bitnije kada se vozi sporije. Zanimljivo mi je da je marketing okrenuo upotrebu jednog ovakvog automobila u sasvim drugačijem pravcu, u urbani auto. A on je zapravo vrlo sposoban za svašta, kao što smo sad videli. Kako bi ti ono rekao da smo mi sad u Sremu? Tu postoji jedna uzrečica, u Sremu se kaže i u rumu i u šumu, to kad je nešto za sve, a kad kaže ono modelo i za rumu i za šumu, u sklopu te sremačke narodne umotvorine, ovaj Mercedes je i za luksuzan hotel od 5 zvezdica, ali i za Dakar. Dobro smo se vozili, uživali smo, bilo je tu dosta i adrenalina i sve u svemu, pa što se tiče onog opšteg osjećaja i onog što je Mercedes pružio, ja mogu kažem da je apsolutno položio. Doveo nas je
bezbedno, pouzdano i u velikom stilu na svaki cilj koji smo pomislili. I to je bilo sve sa ovog Dakara 2026. Vidimo se do godine. Inšala.